Ko nije bio na listi malo pre, pošto se umeđu vremenu prijavila, to je Jelena Stojković-Mirić, upamtila sam. Ovo je neka poezija u prozi, malo je arhaično napisano, ali mislim da će mnogi od vas prepoznati u ovoj pesmi neku svoju komšinicu, baku, prabaku i tako dalje, da ne duši. Žena vekovna. Jeste li vi ona vekovima kroz svijet proganjena, lovljena, ranjavana, lomljena, ubijana, na dimu lagano sušena, seckana, raskrvavljena, slomljenih kostiju, ambis bačena? Ona se u modricama pod kojima trule tkiva i netkiva. Ona skršenih poljubaca što su vam na telo donosili izabranika ini ljudi. Ona na ručku svadbenom ošamarena pa u prvu bračnu noć položena. Jeste li vi ona što je na njivama kopnila, na porođajima izdisala, muža iz mehane čekala? Jeste li vi ona jadnica bičevana što je ljubavnice gospodara kod dvorkinje služila? Jeste li vi ona što je zgasla od tih zala i zaboravila šta znači snevana ljubav i cvetna, nežna postelja? Jeste li vi ona prečutkivana, zabranjivana, što joj se po mozgu platnjavim cipelama gazilo i dušom očnjacima grizlo? Jeste li vi ona ostavljena, na njivama ubivana, u kućama rušena, na trgovima ko veštica spaljivana? Jeste li vi ona što je sa usana konce počupala, od zlotvora sa decom pod skutima bežala? Jeste li vi ona što se drznula slova učiti i sebe izraziti, ne ćutati, ne gnjiliti? Jeste li vi ona što se usudila budna kroz život hodati? Jeste li vi ona koje su tolike pesme pisane, ona u zvezde okovana, divljena, u skulpture optočena? Jeste li? Da. Imate li šta reći u svoju odbranu? Da su mi samo ranije dojavili da ću se ženom po rođenju zvati, ja bih se već nekako snašla. U ranu zoru je streljana ili je bila giljotina, ko zna, tako kruži legenda. Ponekad se o njoj tiho šapne ili s nevericom priupita da li je ikad postojala, ali niko nikad ne zaplače i ne govori o tim sudbinama. Sve prekrije tišina, vekovna, nehajna, nemarna. Ponekad vetar donese priču i u pra očima zacaki pitanje da li joj je duša mir pronašla.